sve stvari koje Dobrica u filmu radi, ili sam ja lično poznavao nekog ko je radio, ili sam čuo tu priču od nekoga i tako dalje. Od 35 godina provedenih u Americi, svom novom filmu Dobrica i ocu Slobodanu Peneziću Krcunu, u emisiji Srbija na vezi govori reditelj Srđa Penezić. Sreda, na drugom, u 18.30. Ja ne znam gde je Tito bio, ali znam se sigurnošću gde nije bio. Nije bio na sahrani. Ja sam bio prisutan pa bi primetio da se on slučajno tamo pojavio.